Još sam Milana, ali nisam čula šta si rekao. A nešto si rekao sam... Ja sam rekao da si umoran, si ti ceo nastup, dok oni nisu bili tu, svi su čuli komentari su loše. Da li se ti šali ili nisi? Izvini, jel mogu ja od mog najboljeg... Saška, jel mogu ja od mog najboljeg druga da očekuje malo više nego što je dao? Nisi komentari su Milana, komentari su slobu. Jel mogu da ga iskritikujem ako mi se nije svidalo? Jel mogu? Naravno da možeš. I šta je problem? Ali onda kažeš to u lice, nemoj da posle kao njega... Rekao sam čim su došli. I to sam pričao sve vreme, ne znam kakve ćoškove pominjete. Ne, ja ne pominjem, ja sam samo prokomentarisala tamo da si tebi u lice. Ne, rekao sam tebi u lice da si Milana je došla tebi da kažeš. Jer si komentari su za slobu, ne znam, ja pisao za Milana. Da usti njoj istinu u njega. Ma pusti bre Miljanu, bre ljudi, jer vi Miljanu gledate kao... Ne, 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 ne,